Mi svakako moramo sad u septembru sazvati neki sastanak, pozvati naše stare i nove članove, pokušati okupiti ljude i oni koji možda nisu nekad bili aktivni ili iz raznih razloga, a možda su želeli, možda žele da budu aktivni. Znači, pokušat ćemo da okupimo nove članove da bismo počeli sa radom. Znači, neki planovi, pa nemamo konkretno da ćemo neke gostovanje ili nešto, sve zavisi od toga koliko ćemo mi obnoviti našu delatnost. Možemo se pohvaliti jednom aktivnošću što smo uspeli, odnosno realizovali smo Dečiji festival Kecija zaspjevam, veoma važan festival, to je deca pevaju na nivou celog Srema. Znači, okupljamo decu slovačke nacionalnosti iz svih mesta gde žive Slovaci. Uspelo nam je, evo, i ove godine da organizujemo taj festival. Veoma smo zadovoljni, s obzirom da i naša deca, a i deca iz okolnih mesta prave prve korake, prve pesme uče na slovačkom jeziku da bi pevali. I zahvaljujemo se profesoru Juraju Suđimu iz Selenče i njegov orkestrić koji nam pratite tu našu decu na Bini. To je veoma značajno, veoma značajan festival, s obzirom da ta deca prvi put se popnu na Binu, zapavaju sa njim ozbiljnim orkestrom i onda to daje u budućnosti, znači, da pokušaju i dalje da pevaju, znači, što kažu, probiju tremu, onda će kasnije nastaviti da pevaju.